Petrović, rođen u Pakovu selu, živi u Šibeniku. To. Malo ga, to. Šta radite, Luka? Pa šta, evo, prijatelju. 100 eura, a? Da. Neki bez šale. Jeste vi kauboj? Iz Amerike, pa vidim da ste... Imaš pištolj, imaš pištolj, gospodine, može jedan kratki intervju. Šta ima isto? Evo ima sira iz mišća domaćega. Srdele. Koliko su čuni? Čuni, koliko koštaju? 2,5 kune kopa. Domać. Ja tebe svaki dan Na internetu. Hvala vam, ja sam Ivan, drago mi je. Odakle ste vi? Ja iz Đevrsaka. Iz Đevrsaka, pa to je blizu mene, selo do, šta ima sve? Odakle si ti? Ja sam iz Sonkovića. Sonkovića. Koliko ima kilometara od Sonkovića do Đevrsa? To ima 18. Jeste šta prodali, kako ste slabo, jel? Jer tebe paradajzerke. Jeste platili pijačarinu? No, nije niko ne. Nije, pa tako i treba, ako dođe nemojte ništa platiti. Pa nego kako, šta ćeš plaćati, kurac? Hvala ti puno, doviđenja, sretno. Šta ima isto? Evo ima sira iz mišća domaćega. Koliko košta? 100 kuna kilo. Gospođo, što ste se vi sakrili? Bolje ove mlade snimajte, nemojte tako. Nisam se ja uredila. A ne trebaš se urediti, ja sam se našminka, ja sam muško i ja se šminka. Jer rugaju mi se svi da sam peder. Neću ja. Šta vi mislite, sam ja peder ili nisam? Nisi. Kako znaš? Sviđa mi se ovaj tvoj mali. Jel tako da? Je, lip je ko bombon. Zajebam se ja prije hvala vam što ste bili dio, uzet ću malo. O, svakako, to svakako. Recenziraj. Odlično, evo, kupite sira bez zajebancije. Prekrasan sam sir. Hvala vam lijepo. How much? How much is this one? I give 200. Jeste to vi radili? Je. Koliko košta to? Koliko košta? Šta radi to? Da vam ne rečem ružno, kada nešto radi, ono, to. Malo ga, to. Šta radite, Luka? Pa šta, evo. Koliko košta, aj? 100 kuna. To nije to. Možeš me i ubiti, to nije, ali dobro ste, jeste to baš vi radili, bez šale. Možete staviti moju glavu pa da ja skačem. Hvala vam lijepo. Jel dobar sir, gospodine? Jel vam se sviđa? Dobar je sir. Gospođo, koji je ovo sir? Kravlji. Ima malo kruva da ja marendam. Evo čovjek ima ovdje jedan. Daj malo kruva, daj sira da marendam. Evo čovjek ima tu kruva pa. Da marendam. Vi ste za ono Benkovački pratim. Novinar. Samo fon, je, evo pa znate me svi. Hvala vam lijepa. Imate kakvi? Evo kupite svi sira. Ja sam probao, dobar je. Samo da mi da još za sendvič, bit će još bolji. Evo ga. Evo za sendvič. Gospođo, šalim se, hvala vam. Ne, zaozbiljno. Ne, šalim se. Evo, ostavit ću samo za probat. A di ću sad s tim? Da ovako ide? Pa nego šta ćete nam ovako jesti? Ja mogu suštirati. Možete, samo ga izvedite iz vakuma. Par dana šovu. Ne treba, gospođo, hvala vam, svako dobro. I sretno. A ne treba, hvala vam. Mogu malo snimiti, šta je ovo, kapula? Ima svega. Jeste prodali, šta je, jeste zadovoljni s prodajom? Bolje nek biti kod kuće. Odakle ste? Banjavac. Hvala. Gospođo, jeste prodali šta? Jeste zadovoljni sa prodajem? Aha. Koliko košta ova je pome? A, koliko košta pa? Ova vrića,
Šta je ovo, gospođo? Velika sunčanica. Gljive, ludare, se to kad pojedeš budeš lud. Ne budeš, nego nemate više. Koliko? Kad pojedeš nemate više? Odakle ste vi? Zadar. Zadar. Jeste zadovoljni s prodajom? Pa jesam, ajde. Pa to je najvažnije. A ne, koje su ovo gljive, bez jebanci? To je Draganja, je već prošla, ona to više nije, ona ćemo vratiti kući. Draganja. Dobra je, prija. Prija, dobra je, gospod. Recite nešto za internet. Evo gazda, vi ste tu, odmah ste došli kad sam ja pričam sa ženom, odmah dolazim. Znači, pa neću ja od njih. Neću ja od njih ženu bogat. Pa evo, da vidim što prodajete. Odakle ste? Odakle sam ja? Vi, odakle su ove stvari, šta? Ima svega, maslina, ima, šta je ovo? Šta je ovo? To ti je ovo. Žito neko, šta je ovo? Boba šta? To ti je isto to. Kapule ima, je li ovo sve domaće? Sve domaće. Jeste zadovoljni? Jeste zadovoljni sa? I ovo je vino Babić, Plavina i Merlot. Jeste zadovoljni sa prodajom? A je nešto. Odakle ste? Odakle ste? Iz sela Banjevaca. Kako? Iz sela Banjevaca. Banjevaca. Zaseok Donji Bakovac. A vi mu pomažete, jel gospođo? A vi svoje imate, da. Ono šta predaš da nisi inspektor, Boga? Nisam. Ma, kako je inspektor? Mogu li vidi vaše, gospođo? Kapula. Ja sam rasprodala. A vi ste rasprodala. Nisam inspektor, budite bez brige. Nisam inspektor nikako. Ja sam novinar. Samo novinarčić sam ja. Hvala. Šta je ovo domaće, gospođo? Sve domaće, prijatelji. Sve moje ruke radile. Odakle ste vi? Iz Banjevaca. Gdje je to? Ispod Stankovaca, 3 km. Znam gdje su Stanko. Tamo ima lipih cura. Ima i cura i dečaka, ima. I lipih cura ima tamo. Da. I vridni cura. Je. Šta banjevačke ruke rade. Hoćete danas ist prasetinu iz Benkovca? Hvala Bog. Kako to bilo da se dođemo iz Benkovca bez prasetne? Hvala. Gledam ja tebe svaki dan na internetu. Hvala vam. Ja sam Ivan, drago mi je. Kako se zove Kako se zove na internetu? Kako me onda gledate kad ne znam kako se zove? Ja se zovem samo F na internetu. A ne znam sad ste me... Šta ima ovo? Ima svašta, ima smokava, bajama. Gospodine, mogu vas malo snimiti? Vidim da se sakrivate. Imate bajema, jel? Nema se čega sram. Je, svaka čast. Ko se sakriva taj nešto... Ovi crci su me zajebali prošli put. A samo vas, mene... I vas su zajebali, jel? Urana me stalno da ide nam. Recite vi meni, ja sam tu, ja ću mi reći. Jel se šta proda? Pa je nešto. Je nešto, jeste vi zadovoljni? Je, dobro je. Ajde, sretno, želim vam sretno prodaju. Je li to original? 50 kuna? A koja je to marka? Adidas, jel? A ovo šta je to? To su tenisice. Jel ovo može za mene? Može. Male su. 25 kuna, jel? Jedan ili obe dvije? 25 je broj. Evo, došli smo kod gospodina, a on prodaje drvenariju. Jesi šta prodaje? Jesi kako se... Danas dobro, odakle ste došli? Znam tebe Loki, jel? To je prijatelj. Prija, pa ja radim ko i on, evo snimam ovako ljude i pozdrav za tebe Loki i... Aj, reci mi nešto pametno. Što da kažem, imamo daske za pošumljivanje pepeljara, epoksi. Pa je li ovo vi radite pepeljari? Da, to je od epoksi smole. A ovo, isto epoksi smole? Ne znam koliko se čuje, jel puše. Kad ste došli, u koju uru? U 6. U 6 ujutro? Koliko si vozio, jel ti voziš sam? Da. Koliko si vozio vremena? 2 sata, 2,5. 2,5 sata. U Leki ima lipih žena, I krava imate. Da. I šta još ima, aj reci. S ovim autom, koje je ovo auto, šta je ovo? Opel, Jesi zadovoljan s Opelom? Hvala ti puno na intervju i ugodan dan.
dat 20.000 kvadrata zemlje samo da se sludi. Samo dođe dolje. Jeste ovo vi radili, meštare, izvinjavam se? Neka prijatelj. Jeste to vi radili? Vi radite policiju. Jes. Ja sam... Šta vam treba? Dokumenat da ste u policiji. Samo malo, evo sad ćete... Evo i meni treba, ako sam u policiji, onda ti meni prije trebaš da... mi pokažeš, Ne, evo, ti meni znači vadi sve iz džepova. Kolekcionar sam. Je, vidim, odlično ovo, stvarno. Jeste vi ovo prodajete ili šta iznajmljujete? Šta je to? Mogu, prodat, mogu. Izložio sam. Da. Po 100 kuna su ti. A vagir? A vagir ovaj postoji. Ovaj veliki, 150. Hvala ti meštare, hvala ti lipo. Odakle ste vi došli? A, pariš mi kauboj neki bez šale. Jeste vi kauboj? Jeste vi kauboj? Iz Amerike, pa vidim da ste... Imaš pištolj, imaš pištolj kad si ovaj... Ne, triba će, brzo će triba pištolj svakome. Oko Bog da, u jednu ruku. A di ćeš Bog da, nije to s Božje strane. Hvala ti prije, izvinjavam se ako sam... Gospodine, može jedan kratki intervju. Od kuda ste vi došli? Iz Dalmacije. Koji grad? Stariga Paklenica. I šta prodavate? Ništa, slabo. Slabo, jel? Ništa. Ima li bar ženskih? Nema. Nema ni ženskih? To je najgore, ženski nema. A jeste šta prodaš? Šta prodaješ? Motornu pilu ovu, šta je ovo? Da. I šta još? Prodajem sve živo. Šta još prodavaš? Sve živo i ženu prodao. Ženu, nema kome. Koliko prodaješ ženu? Je mlada ili stara? Za 100 euro. Šta će mi kad je stara? 50 godina nije stara. Pa da, šta je nek stara, ja trebam od 20. Najbolja u pogonu. Imaš 20 kuna dat mi za Coca-Cola? Nemam. A daj 20 kuna, aj. Ja sam penzioner. Pa daj 10, aj. Nemam. Daj 5, aj. 10 kuna moram dol dati. Koliko? 10 kuna izlaz. Znači ne daš ništa para, aj? Nemam para. Ne daš? U Hrvatskoj nema kune. Jako slabo. Slabo, ima li, dobro je, hvala ti na intervju, bit ćeš na internetu. Ugodan dan i svako dobro. Kako se vi zovete, odakle ste šta prodali? Igor Petrović, rođen u Pakovu selu, živim u Šibeniku. Radim suske, ovo nije bukara nego susak. Je li to ručni rad, je? Je, sve ručni rad. Koliko se prodaje, koliko bara? Stvar je dogovor. A ovo je skupo za ja vjerujem da ako ste vi ovo ručni rad da vridi. Je, ručni rad je, ja sam bio na sajmu Turina 2001. godinu u Minhenu ovo radio. 8 dana sam radio tamo, dok su turistički djelatnici prodavali destinacije po Jadranu, ja sam radio suske na štandu i prodavao. Poslije sam 8 dana bio u Stuttgartu, isto tako preko turističke zajednice, isto stvar sam radio. Prema tome Njemci su ludi za ručnim radom i svaki me pita jesam li na koga mlađega prinio ovo znanje, međutim neće njih. A koliko se prodaje jedna, 100 kuna, 200? 200 kuna, 250, 300, kako boja. Da. Ovisno o veličini. Da, evo, hvala vam lijepa na intervju i ugodan dan. Hvala lijepa. Kaži mi Evo je ide iz Liskovače. To krava, ko krava. Malo jače prije, malo jače. Aj malo sa zvonom, koliko košta to, šta je to? 100 eura. 100 eura, je? Da. Za krave, za stoke. Dobro se čuje. Pa prva liga. Šta ideš, šta je to, šta ideš? Jedem kobastu, slanu, sve.